сам камилу, ла-ла-ла. Что си учу, знаешь, мило, беби, беби, твой бур. Как мне чудо, знаешь, там бур. Мы тебя чуем за друг. Ей, ей, баш се е окей. Мисли му на изток погледом хипнотишеш. Ей, ей, зовеш ме, а не. Драги, ово моя любов ти игноришеш. Не губите ме за нови другаре. Я снимам, че тоже се те паре. А я съм луда, що те пущам да ме оставиш са стране. Да. Иначе, знам да са полудали буквално люди за ovom pesmom. Ovaj. E, daj, ne znam tekst. Ovaj, ajde da pevamo nešto drugo. Šta biste vi želeli da vam otpevam? Vidim da su se sad povratili ljudi. Reci mi što biste želeli da vam pevam, eto. Budu sam vam otpevala, to je bila vaša želja. Inače, meni baš ne stoji da pevam nisko, jer kao što znate, ja pevam dosta više, visoko. Ovaj, tako da, da. Ako imate nešto da pevam, slobodno me rani, baš, može, bukvalno najveća pesma, baš mi se sviđa. E, i da se razumemo, ne znam tekst ni jedne pesme. A može i čokolada, što se mene tiče. Vidio sam da ima kao piano, kao čokolada. Što je strava stvar, iskreno. Da li radim, ne znam, ne, ovo je neka reklama. Dobro. Može. Čekam. Slobodno me rani, to sam i zaslužila. Tvojim suzama se hrani, kad sam divet srce zgrada. Nema šanse, ne znam što je tek, tek i dobro pesma. Ja kad komšije mi... Sad smo tu kao nekada, sve reči su začutale. Baš gledam što bi mogla pravi. Ne znam, ali baš ne znam šta je pevam. Ajde, mi reci šta pevam, hoćete tu? Čekaj. Bukvalno mi baguju komentari koliko koči live. Mama, sad ćemo dođi mama. Neće. Kupila se ispod kože sve dobro i loše. Ovo si blizu, ne nestaje. Ljudi, ne mogu da se derem, bukvalno. 11 sati je, ako mi neko od komšije dođe, zadavit će me, dajte mi neku... Ima kao piano. Bože srava. Ajde sad ću probam, kao, da ne idem visoko. Da vidim kako to ide. Stani, stani. Brate, baš ne... Zbog efekta baguje. Skloni filtr, možda zbog toga koči. Ajde. Ne. A, sad sam mnogo ružna. Sad sam neki drugi efekt, je li to okej? Samo da vidim, može sve ovaj. Nema šanse, moram visoko da pevam, a ne ide. U redu, hoćemo čokolada, ima kao piano.
Evo probaj bez filtra. A ne mogu, ne sviđa mi se bez filtra. Čekaj. Zašto ne radim? Ova grana, a je slada kao ču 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 čokolada ču ču ču. Ovo sam namršten, Bog je hladan ko Kanada, ali ču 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 ču. Čuva, čuva, čuva neko mnogo jak. A čuva, a ne čuva, čuva, čuva neko mnogo jak. Preko glave kao bura, čeko da traži gamuk. Odgajila ga je ulica da bude pravi mangup. Nikome se on ne javlja, govore da je lud. I kažu da se ne nadam, Bog meni zlaku nećut. Da me neko dira ta-ta-ta, jem bira niko bomba. Da me neko ima da-da-da, može samo da proba. Belograda, ali slada kao ču-ču-ču-čokolada. Opa sam namršten, Bože slavim ko Kanada. Ali ču-ču-ču-čokolada. Anju čuva, Anju čuva. Anju čuva, čuva, čuva neko mnogo jak. Anju čuva, Anju čuva.